Dakle, sada je sukob u Goricama. Joj, upeno. Kada je Đura rekao onih neke riječi o Bari, jel? No, na Đuru u svakom slučaju ne treba trošiti puno riječi, ne? Dosta je samo reći jaja. Pola noći, da se im pod Đuri zdigel, pogledao me kak bi u oči, i ovari mi ovo neka. Pa se krenim divla dana, malo sam iz proočara, nisam kom mi dođe zraka, preve to me ja iz čaka oči, nikak modura sa stajsa, neće pa to, nikak modura sa stajsa, pa će faca, vesenova faca. Neke me u srcu priči, morao sam se i razdići, so it's early.